Poglavlje 5. Pali ratnik. Hagride, koprcajući se, Harry se borio da se izvuče iz gomile metalno-kožnog krša koji ga je okruživao. Kad je pokušao da ustane, šake mu utonuše u desetak centimetara duboku blatnjavu vodu. Nije mogao da shvati gde je Voldemort nestao i očekivao da se ovaj svakog časa ustremi na njega iz tmine. Nešto vrelo i vlažno curelo mu je ščelan iz bradu. Ispuzao je iz jezerceta i posrećujući se zaputio ka velikom tamnom obliču na zemlji koje zapravo beše Hagrid. Hagride, Hagride, reci nešto. Ali tamno obličje nije se pomerilo. Ko je tamo? Da li je to Potter? Jesi li ti Harry Potter? Harry nije prepoznao muškarčev glas. A zatim neka žena povika. Slupali su se, Tede. Srušili su se u baštu. Harryu se zavrte u glavi. Hagride, glupavo ponovi, a kolena mu otkazaše. Kad se osvestio, ležao je pored đuške na, kako mu se činilo, jastucima od fotelje, a rebra i desna ruka gadno su ga pekli. Izbijeni zub mu je ponovo bio izrastao. Ožiljak na njegovom čelu i dalje je pulsirao. Hagride! On otvori oči i vide da leže na kauču u nepoznatoj mu dnevnoj sobi osvetljenoj lampama. Njegov ranac ležao je na podu nedaleko od njega, mokar i blatnjav. Plavokos čovek velikog stomaka zabrinuto je posmatrao Harija. Hagrid je u redu, sinko, reče čovek. Supruga se upravo brine o njemu. Kako se osjećaš? Da li ti je još nešto slomljeno? Sredio sam ti rebra, zub i ruku. Uzgred, ja sam Ted, Ted Tonks, Dorin otac. Harry se podiže, očito suviše naglo. Pred očima mu iskočiše svetlaci te oseti mučninu i tvrtoglavicu. Voldemort, polako sad, reče Ted Tonks, stavivši šaku na Harryjevo rame, gurujući ga nazad na jastuke. Preživeo si gadan pad. Šta je uopšte bilo? Nešto nije bilo u redu s motociklom? Da ni Arthur Weasley opet zagrizao prevelik zalogaj? On i te njegove normalske skalamerije? Ne, reče Harry, a ožiljak mu je pulsirao kao otvorena rana. Smrtoždari gomila njih, jurili su nas. Smrtoždari, reče Ted oštro. Kako to misliš, smrtoždari? Mislio sam da ne znaju da te večera sele. Mislio sam... Znali su, reče Harry. Ted Tonks podiže pogled ka plafonu, kao da kroz njega može da vidi nebese iznad. Sad bar znamo da su naše zaštitne čini uspešne, zar ne? Trebalo bi da nisu u stanju da nam priđu na bliže od 100 metara, ma iz kog pravca dolazili. Harry najzad shvati zašto je Voldemort nestao. Bilo je to u trenutku kad je motocikl prešao barijeru čini koje je red postavio. Nadao se da će čini nastaviti da deluju. Zamišljao je Voldemora kako stotinu metara iznad njih, baš u ovom času, traži način da prodra kroz ono što je Harry u glavi video kao veliki, proziran mehur. On spusti noge s kauča. Morao je svojim očima da vidi Hagrida i uveri se da je ovaj stvarno živ. Međutim, nije ni ustao kad se jedna vrata otvoriše i Hagrid se provuče kroz njih, lica prekrivenog blatom i krvlju, pomalo hramljući, ali nekim čudom živ. Harry! Oborivši dva tanana stočića i sobnu biljku, on pređe preko sobe u dva koraka i privuče Harryja u zagrlje, koji mu umalo nije polomio netom zalečena rebra. Bokca mu, Harry, kak si se izvukao iz onog sosa? Mislio sam obojice ćemo da izginemo. Aha, i ja, ne mogu da verujem. Harry zaćuta. Upravo je opazio ženu koja je ušla u sobu za Hagridom. Ti! Povika on i zari ruku u džep, ali ovo je bio prazan. Tvoj štapić je ovde, sinko, reče Ted potapšavši njime Harryja po ruci. Pa je odmah pored tebe, pa sam ti ga pokupio. A ova na kojoj si se upravo izdrao je moja supruga. Oh, ja, izvinite. Dok im je gospođa Tonks prilazila, sličnost s njenom sestrom Bellatrix bivala je sve manje izražena. Kosa je bila nežna, svetlo smeđa nijanse, a oči su je bilo otvorenije i ljubaznije. Ipak, nakon Harryjevog uslika delovala je pomalo nadmeno. Šta se dogodilo s našom ćerkom? Upita ona. Hagrid reče da su vas čekali u zasedi. Gde je Nimfadora? Ne znam, reče Harry. Ne znamo šta se zbilo ni sa kim od njih. Ona i Ted razmeniše poglede. Videvši njihove izraze lica, Harry je obuze mešavina straha i krivice. Ukoliko je neko od ostalih poginuo, on je kriv za sve. Samo on. Pristao je na njihov plan, dao im je svoju kosu. Teleportacioni ključ, reče on, iznena da se setivši. Moramo da odemo nazad u jazbinu i da saznamo.
Tada ćemo moći da vam pošaljemo vesti ili će Tonks čim se bude. Dora će biti okej, Dromeda, reče Ted. Razume se ono u svoj posao. Već je bilo u mnogim gustim situacijama sa aurorima. Teleportacioni ključ je ovamo, obrati se Hariju. Trebalo bi da krene kroz 3 minuta ukoliko želite da pođete njime. Da, želimo, reče Hari. Zgrabi svoj ranac i prebaci ga preko ramena. Ja... Pogleda je gospođu Tonks želeći da se izvini za sav strah koji je zbog njega pretrpela i za koji se osjećao strašno odgovornim, ali nije mogao da nađe prave reči koje mu ne bi zvučale šuplje i neskreno. Reći ću Tonks, Dori, da vam se javi kad se... Hvala vam što ste nas zakrpili. Hvala vam na svemu. Ja... Bilo mu je drago kad je napustio prostoriju i pošao za Tedom Tonksom kroz grata hodnik pravo u spavaću sobu. Hagrid dođe za njima, sagnuvši se da ne bi glavom udario u dovratak. Eto ga, sinko, to ti je teleportacioni ključ. Gospodin Tonks je pokazivao na malu srebrnu četku za kosu koja je stajala na noćnom stočiću. Hvala, reče Harry ispruživši prst da je dodirne, spreman da pođe. Ček malo, reče Hagrid osvrćući se oko sebe. Harry, di ti je Hedviga? Ona, pogodili su je, reče Harry. Spoznaje toga konačno ga sustiže. Dok su mu suze pekle oči, osetio je užasan stid. Ta sova je bila njegov pratilac. Njegova jedina sjajna veza s magijskim svetom, kad god bi bio primoran da se vrati kod Arslijevih. Hagrid ispruči svoju ručerdu i bolno ga potapša po ramenu. Nema veze, reče on promuklo. Nema veze, proživela je sjajan život. Hagride! Povika Ted Tonks u znak upozorenja, pošto je četka počela da svetli jarko plavim sjajem i Hagrid jedva uspe da na vreme ispruži svoj kažiprst. Ustrza iza pupka, kao da ga neka nevidljiva udica povlači napred, Harry oseti da ga ništavilo usisava, nekontrolisano ga zavrtevši, a prst mu se slepi za teleportacioni ključ dok su se on i Hagrid u kovitlacu udaljavali od gospodina Tonksa. Nekoliko trenutaka kasnije, Harijeva stopala tresnuša u čvrsto tlo i on se četvoronoške sruči u dvorište jazbine. Čuo je vrisku. Bacivši u stranu četku za kosu koja više nije sijala, Harry ustade blago se klateći, a onda spazi gospođu Vesli i Džini kako trče niz stepenice pored zadnjih vrata dok se Hagrid, koji se također srušio na tlo, s naporom pridizao na noge. Harry, ti si pravi Harry. Šta se dogodilo? Gde su ostali? Zavapi gospođa Vesli. Kako to mislite? Zar se niko drugi nije vratio? Prodahta Harry. S prebledelog lica gospođe Vesli sasvim jasno pročita odgovor. Smrtožderi su nas čekali u zasedi, reče je Harry. Bili smo opkoljeni čim smo krenuli. Znali su da je večeras. Ne znam šta se dogodilo s ostalima. Nas su jurila četvorica. Jedva smo uspeli da im pobegnemo, onda nas i Voldemort sustigao. Jasno je u svom glasu čuo pravdajući ton. Apel njoj da shvati zašto on ne zna šta je bilo s njenim sinovima, ali... Hvala nebesima što si živ i zdrav, reče ona privukavši ga u, kako mu se činilo, nezaslužen zagrljaj. Da nemaš možda malkice brandy, a, Molly? Upita Hagrid pomalo drhtavim glasom. U medicinske svrhe, naravski. Mogla je da prizove piće magijom, ali dok ju je gledao kako hita ka naherenom kućerku, Harry je znao da želi da sakrije lice. On se okrenu ka Džini koja istog trena usliši njegovu neizgovorenu molbu za informacijama. Trebalo je da se prvi vrate Ron i Tonks, ali su propustili svoj teleportacioni ključ. Došao je bez njih. Reče ona prstom pokazujući na zarđalu kanticu za ulje koja je ležala na tlu nedaleko od njih. A onim tamo. Ona pokaza na prastaru patiku. Trebalo je da dođu tata i Fred, oni bi bili drugi. Ti i Hagrid ste treći, a... Ona pogleda na sat. Ako su uspeli, George i Lupin bi trebalo da se vrate za neki minut. Gospođa Vesli se vrati noseći flašu brendija koju dodade Hagridu. On je očepi i ispi u jednom cugu. Mama, povika Džini pokazujući na mesto metar dva od njih. Plavičasto svetlo se rasplamsa u tami. Postajalo je sve veće i sjajnije i iz njega se u kovitlacu pojaviše Lupin i George i sručiše se na zemlju. Harry odmah vid uvide da nešto nije u redu. Lupin je pridržavao Georgea koji je bio u nesvesti, lice obliveno krvlju. Harry pritrča i zgrabi Georgeove noge. On i Lupin zajedno uneše Georgea u kuću, kroz kuhinju do dnevne sobe gde ga položiše na kauč. Čim je svetlo sobne lampe osvetlila Georgeovu glavu, Ginny ciknu, a Harry se prevrnu u stomaku. Georgeu je nedostajalo jedno uvo,
a ta strana njegove glave i vrat bili su natopljeni vlažnom uznemirujuće crvenom krvlju. Čim se gospođa Wesley nadnela nad svojim sinom, Lupin zgrabi Harija za nadlakticu i nepreterano nežno ga odvuče u kuhinju, gde je Hagrid još uvek pokušavao da progura svoju masu kroz zadnje vrata. Ej, reče Hagrid uvređeno, pušćaj ga, pušćaj Harija. Lupin ga je ignorisao. Koje stvorenje stajalo u ćošku moje kancelarije na Hogwartsu kada je Harry Potter prvi put kročio u nju? Upita on, blago protresavši Harija. Odgovori mi. Ovaj grindilo u akvarijumu. Lupin pusti Harija i iznureno se nasloni na kuhinski plakar. Šta ti bi? Zagrme Hagrid. Izvini, Harry, ali morao sam da proverim. Kratko će Lupin. Neko nas izdao. Voldemort je znao da te večeras premeštamo. A jedine osobe koje su mogle to da mu kažu jesu oni koji su neposredno učestvovali u planu. Mogao si da budeš uljez. A što onda ne proveravaš i mene? Prodahta Hagrid, još se boreći s provlačenjem kroz vrata. Ti si poluđin, reče Lupin podigavši pogled ka Hagridu. Višesokovni napitak pravljen je samo za ljude. Niko iz reda ne bi rekao Voldemoru da krećemo noćas, reče Harry. Bila mu je strašna i sama pomisao na tako nešto, nije mogao da poveruje da je u pitanju i kod njih. Voldemort me je sustigao tek na kraju i isprva nije znao jesam li ja onaj pravi. Da je bio upućen u plan, odmah bi znao da sam ja onaj koji ide s Hagridom. Voldemort vas je sustigao, oštroće Lupin. Šta se desilo, kako ste pobegli? Harry ukratko objasni kako su ga smrtoždari koji su ih progonili nekako prepoznali kao pravog Harija, kako su obustavili Potteru i kako mora da su nekako prizvali Voldemora, koji se pojavio malo pre nego što su Hagrid i on došli do utočišta kod Tongsinih roditelja. Prepoznali su te, ali kako, šta si uradio? Ja... Harry pokuša da se seti. Celo putovanje činilo mu se kao maglovita mešavina panike i zbrke. Video sam Stena Stramputicu, znate onog tipa što je kondukter u noćnom viteškom autobusu. I pokušao sam sa razoružavajućom čini umesto da, mislim, on ne zna šta radi, zar ne? Sigurno je pod kontrolišućom kletvom. Lupin je delovao preneražano. Harry, prošlo je vreme za obično razoružavanje. Ti ljudi pokušavaju da te zarobi i ubiju. Ako nisi spreman da ubijaš, barem ošamuti. Bili smo stotine metara iznad zemlje. Sten nije pri sebi, ošamućen bi pao i poginuo isto kao i da sam upotrebio Avadu Kedavru. Pre dve godine Expelliarmus me je spasio od Voldemora. Dodade Harry prkosno. Lupin ga je podsjećao na zluradog Hufflepuffovca Zaharija Smita, koji se rugao Harryu kad je hteo Dumbledore u armiju da nauči kako se izvodi razoružavanje. Da, Harry, reče Lupin s naporom se suzdržavajući. A tome je sada prisustvovao veliki broj smrtoždera. Oprosti, ali tad je to bio vrlo neobičan potez za nekog suočenog s neizbežnom smrću. Bilo je ravno samoubistvu ponoviti to večeras pred smrtoždarima, koji su ili prisustvovali tome onomad ili su čuli za to. Znači, mislite da je trebalo da ubijem Stena Stramputicu? Ljutito će Harry. Naravno da ne, odgovori Lupin. Ali smrtoždari, ne samo oni, nego i većina ljudi, očekivali bi da uzvratiš napad. Expelliarmus je korisna čin, Harry, ali izgleda da smrtoždari misle da je ta čin tvoj zaštitni znak i ja te molim da ne dozvoliš da ona to zbilje i postane. Harry se zbog Lupina osetio kao idiot, ali je u njemu ipak preostalo još zrnce prkosa. Neću da raznosim ljude samo zato što mi stoje na putu, reče Harry. To je Voldemorov posao. Lupin uspe da odgovori. Uspevši konačno da se progura kroz vrata, Hagrid se otetura do stolice i sede. Ona se uruši pod njim. Ignorišući njegove izmešane psovke i izvinjenja, Harry se ponovo obrati Lupinu. Hoće li George biti okej? Na to pitanje kao da nestade sva Lupinova razdražljivost zbog Harryjevih postupaka. Mislim da hoće, iako nema nikakve šanse da mu zamenim uvo. Nekad je otkinuto kletvom. Napolju se začuko mešanje. Lupin pohrli ka zadnjim vratima, a Harry preskoči Hagridove noge i istrče u dvorište. U dvorištu su se stvorile dve siluete i dok je trčao ka njima, Harry shvati da su to Hermiona koja se upravo vraćala u svoj normalan izgled i Kingsley. Oboje su držali iskrivljenu žičanu vešalicu. Hermiona se baci Harry u zagrljaj, ali Kingsley nije pokazivao nikakvo zadovoljstvo što ih vidi. Preko Hermioninog ramena Harry ga vide kako podiže svoj štapić i upira ga u Lupinove grudi. Koje su posljednje reči koje Albus Dumbledore uputio nama dvojicu? Harry nam je najbolja uzdanica koju imamo, verujte mu, reče Lupin smireno.
Kingsley uperi svoj štapić u Harija, ali Lupin reče. On je, proverio sam. U redu, u redu, reče Kingsley, odlažući štapić u ogrtač. Ali neko nas izdao. Znali su da je to večeras. Čini se da je tako, odgovori Lupin, ali očigledno nisu znali da će biti sedam Harija. I to nam je neka uteha, zareže Kingsley. Ko se još vratio? Samo Harry, Hagrid, George i ja. Hermione rukom priguši jece. Šta se vama dogodilo? Upita Lupin Kingsleya. Pratilo nas pet, povredio dvojicu, možda ubio jednog, nabrajao je Kingsley. Videli smo i znaš već koga, negde na pola puta se pridružio hajci. Ali je vrlo brzo nestao. Remu se on može da... Leti, dovrši Harry. I ja sam ga video. Krenuo je za mnom i Hagridom. Znači zato je otišao, da bi krenuo za tobom, reče Kingsley. Nisam mogao da shvatim zašto je nestao, ali zbog čega je promenio mete? Harry se poneo previše bragonakono prema stenu stamputici, reče Lupin. Stenu? Ponovi Hermiona. Ali mislila sam da je on u Azkabanu. Kingsley se neveselo nasmeja. Hermiona, očito je došlo do masovnog bekstva koje je ministarstvo zataškalo. Traverso je spala kapuljača s glave kad sam ga urekao, a i on bi trebalo da je unutra. Ali šta je bilo s tobom, Remuse? Gde je George? Ostao je bez uveta, reče Lupin. Ostao bez... Ponovi Hermiona piskutavo. Snape-ovo maslo, reče Lupin. Snape, povika Harry. Niste mi rekli. Spala mu je kapuljača tokom jurnjeve. Sektum Cempra je oduvek bila njegova specijalnost. Voleo bih da mogu da kažem da sam mu se odužio za to. Ali jedva sam uspevao da održim Georgea na metli nakon što su ga povredili. Naglo je izgubio previše krvi. Svo četvoro zaćutaše i zagledaše se u nebo. Nije bilo nikakvog znaka kretanja. Zvezde su im uzvraćale pogled, netremice, nezainteresovano, nezaklonjene letećim prijateljima. Gde je Ron? Gde su Fred i gospodin Weasley? Gde su Bill, Flair, Tonks, Ludok i Mandangus? Harry, deder nam pozmozi. Povika Hagrid promuklo s vrata na kojima se opet zaglavio. Srećan što ima šta da radi, Harry ga iščupa, a zatim se kroz praznu kuhinju zaputi nazad u dnevnu sobu, gde su gospođa Weasley i Ginny i dalje brinule o Georgeu. Gospođa Weasley najzad uspe da mu zaustavi krvarenje, te Harry pri svetlosti lampe spazi čistu zjapeću rupu na mestu gde je nekada bilo Georgeovo uvo. Kako je? Gospođa Weasley se osvrnu i reče. Ne mogu da učinim da ponovo izraste, nejako je uklonjeno mračnom magijom, ali moglo je biti mnogo gore. Živ je. Uh, da, reče Harry. Hvala Bogu. Da li sam to čula još nekoga u dvorištu? Upita Ginny. Hermione i Kingsley, reče Harry. Hvala nebesima, prošaputa Ginny. Oni izmeniše poglede. Harry je hteo da je zagrli, da je stegne. Nije ga bilo briga ni što je gospođa Weasley tu, ali pre nego što je stigao da se prepusti tom porivu, začu se glasan tresak iz pravca kuhinje. Kingsley, dokazat ću ti ko sam te kad vidim svog sina, a sada odbij ako znaš šta je dobro za tebe. Harry nikada ranije nije čuo gospodina Weasleya da tako viče. On ulete u dnevnu sobu, ćele sjajne od znoja, nahirenih naočara, s Fredom za petama. Obojica prebledili, ali ne povređeni. Arture, zajeca gospođa Weasley. O, hvala nebesima. Kako mu je? Gospodin Weasley pade na kolena kraj Georgea. Po prvi put, od kako ga je Harry upoznao, Fred kao da je ostao bez reči. Zijao je preko naslona kauča u ranu svog blizanca kao da ne može da poveruje ono što vidi. Možda razbuđen bučnim dolaskom Freda i njihovog oca, George se promeškolji. Kako si, Georgie? Prošaputa gospođa Weasley. George opipa glavu prstima. Svetački, promrmlja on. Šta nije u redu s njim? Zagrakta Fred predstavljeno. Da nije poremetio umom? Svetački. Ponovi George otvarajući oči i gledajući u svog brata. Vidiš, produhovljen sam. Pro-uhovljen. Frede, kapiraš? Gospođa Weasley zajeca glasnije no ikad. Boja navali u Fredovo prebledavo lice. Bedno, reče on Georgeu. Baš bedno. Pored tolikog obilja štosova vezanih za uši, ti se odlučio za pruhovljeno. Pa dobro, reče George kezeći se svoje suznoj majci. Sad ćeš makar moći da nas raspoznaješ, mama. On se osvrnu oko sebe. Ćao, Harry. Ti jesi Harry, zar ne? Da, ja sam, reče Harry prilazeći bliže kauču. Pa makar smo tebe bezbedno doveli ovamo, reče George. A zašto Ron i Bill nisu šćućureni oko moje bolesničke postelje?
Još se nisu vratili, George, reče gospođa Wesley. Georgeov kez nestade, Harry pogleda u Ginny i klimnuje da krene napolje za njim. Dok su prolazili kroz kuhinju, ona tiho reče. Trebalo bi da su se Ron i Tonks već vratili. Nemaju dug put da prevale. Tetka Muriel ne živi toliko daleko odavde. Harry ništa ne reče. Još od kad je stigao u jazbinu, pokušavao je da odagna strah, ali ga je taj osjećaj sada preplavio. Maltene je osjećao da mu se širi po koži, lupa mu u grudima, steže ga u grlu. Dok su silazili niz stepenice iza kuće u mračno dvorište, Ginny ga uhvati za ruku. Kingsley se šetkao levo-desno pogledajući ka nebu kad god bi zastao da se okrene. Harry on podsjeti na teču Vernona dok se, činilo mu se kao pre milion godina, šetkao po dnevnoj sobi. Hagrid, Hermiona i Lupin stajali su jedno do drugog i u tišini zurili uvis. Kad se Harry i Ginny pridružiše njihovoj nemoj straži, niko se i ne osvrnu. Minuti kao da su se pretvorili u godine. Na najmanji dašak vetra, svi bi poskočili i okrenuli se ka šapnebavom drmu ili drvetu u nadi da će možda neko od nedostajućih članova reda zdravi čitav da iskoči iz lišća. A zatim se tačno iznad njih stvori metla i sjuri ka tlu. Oni su, vrisnu Hermiona, ostavljajući za sobom duboke brazde od kočenja i odaslavši grumene zemlje i kamenčiće na sve strane, Tonks slete. Remuse, povika Tonks, zateturavši se s metle pravo u Lupinov zagrljaj. On je delovao bledo i izmučeno. Nije mogao ni da progovori. Ron se šamućeno saplitao put Harija i Hermione. Dobro si, promrmlja on pre nego što mu Hermiona pritrče i snažno ga zagrli. Pomislila sam da... Dobro sam, reče Ron potapšavši je po leđima. Super. Ron je bio fantastičan, reče Tonks veselo, pustivši Lupina iz svog stiska. Sjajan, ošamutio je jednog smrtoždara pravo u glavu, a kada ciljate u pokretnu metu sleteće metle... Stvarno si to uradio, reče Hermiona podigavši pogled ka Ronu s rukama još uvek oko njegovog vrata. Uvek zvučiš iznenađeno, reče on pomalo mrzovoljno, oslobađajući se njenog zagrljaja. Jesmo li mi stigli poslednji? Ne, reče Ginny. Još čekamo Billa i Flair, kao i Ludokog i Mandangusa. Idem da javim mami i tati da si dobro, Rone. Ona otrča nazad u kuću. Što ste se toliko zadržali? Šta se dogodilo? Lupin je zvučao kao da je ljut na Tonks. Bellatrix, reče Tonks, žudi da se dokopa mene, koliko i Harija Remuse, i sve snage se trudila da me ubije. Volila bih da sam je pogodila, dugujem je osvetu. Ali smo svakako povredili Rodolfusa, a zatim smo stigli kod Ronove tetke Muriel, no već smo bili propustili naš teleportacioni ključ, a ona je krenula brižno da obleće oko nas. Lupinu je titrao mišić na vilici. Klimnuo je glavom, ali nije bio u stanju ništa da kaže. A šta je bilo s vama? Upita Tonks, okrećući se ka Harryu, Hermioni i Kingsleyu. Oni joj prepričaše dogodovštine sa svojih putovanja, ali ih je odsustvo Billa Flair, Ludookog i Mandangusa i dalje stezalo poput mraza, čije ledene zube bilo sve teže i teže ignorisati. Moraću da se vratim u Downing Street, trebalo je tamo da budem još pre sat vremena. Na posledku reče Kingsley, još jedan put prešavši pogledom preko neba. Javite mi kad se vrate. Lupin klimnu glavom. Mahnuši ostalima, Kingsley zakorači u tminu u pravcu kapije. Harry se učini da je čuo jedno tiho pop u trenutku kad se Kingsley prebacio odmah izvan međa jazbine. Gospodin i gospođa Wesley dotrčaše ni stepenice, za njima išla i Ginny. Roditelji najpre izgrliše Rona, a onda se okrenuše ka Lupinu i Tonks. Hvala vam, reče gospođa Wesley. Hvala vam za naše sinove. Ne pričaj gluposti, Molly, preseče Tonks. Kako je George? Upita Lupin. Šta nije u redu s njim? Oglasi se Ron. Izgubio je, ali ostatak rečenice gospođe Wesley zaguši opšta vika. Na vidiku se upravo pojavio leteći testral koji slete na nekoliko koraka od njih. Billy Flair skliznuše s njegovih leđa razbarušenim vetrom, ali ne ozleđeni. Bile, Bogu hvala, Bogu hvala. Gospođa Wesley potrča ka njima, ali je Bill tek ovlaš zagrali. Gledajući pravu svog oca reče, Ludok je mrtav. Niko ništa ne progovori, niko se ne pomeri. Harry osjeti da nešto u njemu propada. Propada u zemlju, zauvek ga napuštajući. Sve smo videli, reče Bill, a Flair klimnu glavom,
dok su joj se tragovi suza caklili na obrazima pri svetlosti koja je dopirala kroz kuhinski prozor. To se dogodilo odmah pošto smo se probili iz kruga. Ludoki i Mandanguba su bili blizu nas i zaputili su se ka severu. Voldemort koji može da leti krenuo je pravo ka njima. Mandanguba se uspaničio, čuo sam ga kako vrišti. Ludoki je pokušao da ga zaustave, ali se on prebacio. Voldemorova kletva pogodila je Ludokog pravo u lice. Pao je u natraške sa svoje metle i ništa nismo mogli da uradimo, ništa. Imali smo bar šestoricu drugih za vratom. Bila izdade glas. Naravno da ništa niste mogli da učinite, reče Lupin. Svi su nemo stajali i međusobno se gledali. Harry nije mogao da se pomiri s tim. Ludoki mrtav. Nije moguće. Ludoki, tako žilav, tako hrabar. Oličenje preživljavanja. Izgleda da konačno svi shvatiše, iako niko to nije izgovorio, da nema više svrhe čekati u dvorištu i svi u tišini pođoše za gospodinom i gospođom Vesli nazad u dnevnu sobu Jazbine, gde su se Fred i George uglas smeli. Šta nije u redu? Upita Fred dok su ulazili, spazivši njihove izraze lica. Šta se desilo? Ko je? Ludoki, reče gospodin Vesli. Mrtav. Lica blizanaca zgrčiše se od šoka. Činilo se da niko ne zna šta im je činiti. Tonks je tiho plakala u maramicu. Harry je znao da je ona bila bliska s Ludokim, njegova miljenica i štićenica u ministarstvu magije. Hagrid, koji je seo na pod u ćošku, gde je imao najviše prostora, brisao je oči svoje maramicom veličine stolnjaka. Bill priđe kredencu, iz njega izvuče flašu vatroviske i čaše. Evo, reče on i potezom štapića odasla 12 punih čaša širom sobe, po jednu za svakog od njih, a sam podiže 13. Za Ludokog. Za Ludokog. Rekoše svi i otpiše pogutljaj. Za Ludokog. Reče Hagrid s malim zakašnjenjem, štucajući. Vatro viske ožeže Harijevo grlo, kao da mu tim plamom ponovo raspiruje život u telu, razbijajući otupelost i osjećaj nestvarnosti, potpirujući ga nečim veoma nalih hrabrosti. Znači, Mandangus je nestao, reče Lupin koji je u jednom gutlju iskapio svoju čašu. Atmosfera se istog trenutka promeni. Svi su delovali napeto i Harry se učini da pomno posmatraju Lupina, želeći da ovaj nastavi s pričom. Istovremeno se malčice pribojavajući onoga što će možda čuti. Znam na šta ciljaš, reče Bill. I ja sam se isto to pitao na povratku ovamo, jer je izgledalo kao da su nas očekivali, zar ne? Ali nemoguće je da nas je Mandangus izdao. Nisu znali da će biti 7 Harija. To ih je zbunilo istog trenutka kad smo se pojavili. A za slučaj da si zaboravio, Mandangus je taj koji je predložio tu malu varku. Zašto bi onda propustio da im pomene glavnu stvar? Mislim da se Mandanguba prosto uspaničio. I onako nije ni želeo da pođe. Ali ga je Ludoki naterao, znaš već ko je krenuo pravo na njih. To je dovoljno da se svako uspaniči. Znaš već ko se ponašao baš kao što je Ludoki očekivao, šmrcala je Tonks. Ludoki je rekao da će on očekivati da pravi Harry bude s najopasnijim, najiskusnijim aurorima. Prvo je krenuo za Ludokim, a kada ih je Mandangus odao, prešao na Kingsleya. Da, i sve to baš fino i kasno, obrecnu se Flair. Ali to i dalje ne objašnjava kako su znali da večeras premešta Marija sa hne, mora da je neko bio nepašljiv, neko se islanuo sa datum nekom sa strane. To je jedino objašnjenje kako su mogli da znaju datum, ali ne čitav plan. Ona ih sve prostrali pogledom i dalje s tragovima suza, iscrtanim na prelepom licu, prećutno izazivajući bilo koga od njih da joj protivreči. Niko se ne odazva. Jedini zvuk koji je prekidao tišinu beše Hagridovo štucanje koje je dopiralo iza maramice. Harry pogleda u Hagrida koga je voleo, kome je verovao, koji je već jednom bio prevaren da Voldemoru da ključne informacije u zamenu za zmajevo jaje. Ne, reče Harry glasno, a svi iznenađeno pogledaš u njega. Glas kao da mu beše pojačan od vatroviskija. Hoću da kažem, ako je neko pogrešio, nastavi Harry, i omaklo mu se, znam da to nije uradio namerno, nije on kriv. Ponovi on opet malo glasnije nego što bi inače progovorio. Moramo da verujemo jedni drugima. Ja vam svima verujem. Ne verujem da bi Mik u ovoj prostoriji ikada prodao Voldemoru. Posle njegovih reči opet usledi muk. Svi su i dalje gledali u njega. Harryu je ponovo bilo malo vruće, te otpi još jedan gutlje vatroviskija, tek da nešto uradi. Dok je pio, mislio na Ludokog. Ludoki je oduvek bio zajedljiv na račun Dumbledorove spremnosti da veruje ljudima.
Dobro si to rekao, Harry. Neočekivano reče Fred. Aha, iz tvojih usta u moje uvo, reče George, krajičkom oka pogledavši u Freda, čije usna zaigra. Dok je gledao u Harija, Lupinovo lice poprimi čudan izraz, blizak sažaljenju. Mislite da sam budala? Hteo je Harry da zna. Ne, mislim da si kao James, reče Lupin, koji bi nepoverenje u svoje prijatelje smatrao vrhuncem beščašća. Harry je znao na šta Lupin cilja, da je njegovog oca izdao prijatelj, Peter Pettigrew. Oseti nerazložan bes. Želeo da se svađa, ali mu Lupin okrenu leđa, spusti čašu na stočica strane i obrati se Bilu. Imamo mnogo posla. Mogu da pitam Kingsleya da li... Ne, reče Bil kao iz topa. Ja ću, idem ja. Kude idete? Upitaše Flery Tongs u glas. Čudljivkovo telo, reče Lupin. Moramo da ga pronađemo. Zar ne može to da... Poče gospođa Vesli, molećivo gledajući u Bila. Da sačeka, reče Bil. Ne, sem ukoliko ne biste radije da ga se dočepaju smrtožderi. Niko nije progovarao. Lupin i Bil se pozdraviše i odoše. Ostali se sručiše u stolice, svi izuzev Harija, koji je ostao na nogama. Iznenadnost i sveobuhvatnost smrti učinila je njeno prisustvo u toj sobi gotovo opipljivim. I ja moram da idem, reče Hari. 10 pari očiju ga pogleda. Ne budi šašav, Hari, reče gospođa Vesli. Šta to govoriš? Ne mogu da ostanem ovde. On protrlja čelo. Ponovo ga je peckalo. Već više od godinu dana nije ga ovako bolelo. Svi ste u opasnosti dok sam ja ovde. Ne želim da... Ma ne pričaj gluposti, reče gospođa Vesli. Cela poenta ovog večeras bila je da tebe bezbedno dovedemo ovamo. I hvala nebesima, uspelo nam je. A Flair se složila da se venča ovde umesto u Francuskoj. Sve smo sporedili da bismo svi mogli da ostanemo ovde i staramo se o tebi. Nije shvatila da time samo čini da se on osjeća još gore, ni pošto bolje. Ako Voldemort sazna da sam ovde, a zašto bi on to saznao? Upita gospođa Vesli. Ima bar tuce mesta na kojima bi sada mogao da budeš, Harry, reče gospodin Vesli. Nema šanse da tačno sazna u kojoj si sigurnoj kući. Ne brinem se ja za sebe, reče Harry. Znamo to, tiho će gospođa Vesli. Ali ako bi otišao, svi naši večerašnji napori bili bi uzaludni. Nešto ići nigde, zareže Hagrid. Bog sam mu, Harry, zar posle sveg što smo prošli ne bil te doveli ovdje? Aha, šta je s mojim krvavim uvetom? Reče George, pridigavši se s jastuka. Znam da... Ludoki ne bi želeo da... Znam, zaurla Harry. Osjećao se ucenjeno i opkoljeno. Zar su mislili da ne zna šta su se učinili za njega? Zar ne shvatuje da baš iz tog razloga želi da ode sada, pre nego što budu prisiljeni da još propate radi njega? Zavladala je duga i neprijatna tišina u kojoj je ožiljak nastavio da ga pecka i da pulsira, koju najzad prekinu gospođa Vesli. Gde je Hedviga, Harry? Upita ona pokušavajući da ga privoli. Možemo da je stavimo kod Presviđana i damo je nešto da pojede. Stomak mu se stegnu poput pesnice. Nije mogao da joj kaže istinu. Iskapio je ostatak vatroviskija da bi izbegao da joj odgovori. Ček da se pročuje kak si opet uspeo, Harry, reče Hagrid. Pobego mu, odbranio se od njega kad smo šuta nije ščepo. Nisam to bio ja, reče Harry odsečno. Bio je to moj štapić. Moj štapić je radio sam od sebe. Nakon nekoliko trenutaka, Hermiona nežno reče. Ali Harry, to je nemoguće. Misliš da si izveo magiju, a da to nisi nameravao. U stvari reagovao si instinktivno. Ne, reče Harry. Motocikl je padao, nisam mogao da vidim gde je Voldemort. Ali mi se štapić okrenuo u ruci, sam ga je pronašao i bacio čir na njega, koji čak nisam ni prepoznao. Nikada ranije nisam uspeo da napravim zlatan plamen. Često, reče gospodin Vesli, kada smo pod velikim pritiskom, u stanju smo da izvedemo magiju o kojoj ne bismo mogli ni da sanjamo. Deca pre nego što ih obuče često uspevaju da... Nije bilo tako, reče Harry kroz stisnute zube. Ožiljak mu je goreo, bio je besan i frustriran. Bila mu je mrska i sama pomisao da svi oni umišljaju kako on posjeduje moć ravnu Voldemorovoj. Niko ništa nije rekao, ali znao je da mu ne veruju. Sad kad je malo bolje razmislio, ni on nikada nije čuo da neki štapić sam izvodi magiju. Ožiljak je plamteo od bola i sada se jedva uzdržavao da naglas ne zastanje. Promrmljavši nešto o svežem vazduhu, on spusti čašu i izađe iz sobe. Dok išao kroz mračno dvorište,
Veliki kosturski testral podiže pogled, protrese svoja ogromna šešmešolika krila, a zatim nastavi da pase. Harry zastade kraj kapije koje vodi u baštu i zagleda se u ogromne biljke u njoj, trljajući se po pulsirajućem čelu i razmišljajući o Dumbledoru. Dumbledore bi mu poverovao, bio je siguran u to. Dumbledore bi znao kako i zašto je Harryjev štapić radio samostalno, jer je Dumbledore uvek imao odgovor na sve. Znao je za štapiće, objasnio je Harryju čudnu povezanost koja je postojala između njegovog i Voldemorovog štapića. Ali Dumbledore, kao i Ludoki i Sirius, kao njegovi roditelji, kao njegova sirota sova, svi su oni otišli tamo gde Harry nikada više neće moći da popriča s njima. Osetio je peckanje u grlu koje nije imalo nikakve veze s vatroviskijem. A onda, na jednom, bol u ožiljku doseže vrhunac. Dok je šakama stezao čelo i zatvarao oči, u njegovoj glavi zavrišta poznat glas. Rekao si mi da će se problem rešiti korišćenjem tuđeg štapića. A u njegovoj svesti pojavi se vizija omršavelog starca koji leži u ritama na kamenom podu, urlajući užasnim otegnutim kricima, kricima neizdržive agonije. Ne, ne, preklinjem vas, preklinjem! Slagao si lorda Voldemora Olivanderu. Nisam, kunem se da nisam. Pokušao si da pomogneš Potteru, da mu omogućiš da mi umakne. Kudem se da nisam, verovao sam da bi drugi štapić delovao. Objasni mi onda šta se dogodilo. Luciusov štapić je uništen. Ne mogu da shvatim, veza postoji samo između vaša dva štapića. Lažeš. Molim vas, preklinjem vas. I Harry ugleda belu ruku kako podiže svoj štapić, oseti nalet Voldemorovog zlokobnog gneva i vide krhkog starca kako se u agoniji batrga po podu. Harry? Vizija nestade naglo kao što se i pojavila. Harry je dršćući stajao u tami, držeći se za kapiju bašte dok mu je srce bubnjalo, a ožiljak ga i dalje pekao. Prošlo je nekoliko trenutaka pre nego što je shvatio da se okraj njega roni Hermiona. Harry, vrati se u kuću, prošapute Hermiona. Nije valjda da i dalje razmišljaš o odlasku odavde. Da bome, moraš da ostaneš, druže, reče Ron potapšavši Harrya po leđima. Jesi li dobro? Upita Hermiona, sada već dovoljno blizu da može da vidi Harryjevo lice. Izgledaš užasno. Pa, reče Harry drhtavim glasom. Verovatno izgledam bolje nego Olivander. Kada je završio s prepričavanjem onoga što je video, Ron je delovao zgroženo, ali Hermiona je bila potpuno prestravljena. Ali trebalo bi da je prestalo. Tvoj ožiljak, ne bi trebalo to više da radi. Ne smeš da dozvoliš da se ta veza ponovo otvori. Dumbledore je želeo da zatvoriš svoj um. Kada je on ne odgovori, ona ga stegnu za ruku. Harry, on preuzima ministarstvo, novine i polovinu čarobnjačkog sveta. Ne daj mu da uđe u tvoju glavu.